Ajde zategnuti. Kaže sam. Veći od Jane. Stop, već. Pa se tu malo. Gdje si Cezar? Jano, vidi. Nemoj ruku, nemoj ruku. Neću. Ima glavu malo već. Op, op. Sop što sam ti pričao, ovaj što je apsolutno. Dobro je kao da Kupićev Astor je sa Ladom. Pa retriver je prebio. Smešno. Nije pa. Moj, ovako smo dole vodili u njive.